Javnost je proteklih dana potresla vijest o navodno lošem zdravstvenom stanju pjevačice Biljane Jevtić. Kako se ova neprovjerena informacija širila, počele su da kolaju priče kako folkerka navodno nalazi se čak i u životnoj opasnosti. Pjevačica tim povodom u razgovoru za Grand oštro demantuje ovakve neistine i poručuje da je sve u najboljem redu. Stvarno sam dobro, ništa mi nije, što sam više puta javno rekla. Ali kao da to ne pomaže. Neko je to rešio da i dalje objavljuje laži o mom zdravstvenom stanju. Ovoga puta želim da zamolim sve medije pre nego što provere, pre nego što napišu neku informaciju. Ovo što se dešava stvarno nije ljudski, nije etički. Prvo, to utiče i na moj posao. Ljudi me svakodnevno zovu, prosto ne znam šta ću više. Dobro sam, poručila je Biljana Jevtić, dodajući da uprkos svemu se i dalje pojavljuju negativne informacije o njenom zdravstvenom stanju. Razumijem da neko napiše da sam se prehladila ili nešto slično, ali oni provlače jednu te istu staru informaciju. Operisala sam žuč pre 5 godina i to je bila jedna rutinska laparoskopska intervencija koja nema veze sa životom. Oni pišu da sam u kritičnom stanju. Pre par dana sam zbog glavobolje otišla kod lekara i dali su mi injekciju diklofenaka za koju nisam ni znala da se koristi za glavobolju. Bila sam u gradu, imala sam migrenu, bolela me glava, otišla sam na pregled. Apsolutno ništa drugo tu nije se dogodilo. Šta da kažem, super sam, nije mi ništa, zdrava sam kao dren. Evo, za Dan zaljubljenih smo u Italiji, nastupam, objasnila je Biljana. Pjevačica je zabrinuta jer ovakve informacije mogu negativno da se odraze na njen posao, a prilično su zabrinule i njenu majku. Kada 1000 puta napišeš jednu laž, onda ljudi počnu da misle da je to istina. Moja porodica se stvarno uzbudila. Koliko god da pričam svojoj majici koja ima 82 godine da je sve u redu. Morala sam na kraju da odem da se vidim sa njom kako bi se uverila da sam zaista dobro. Pjevačica kaže da joj nije jasno zbog čega joj se ovo sve dešava. Niti sam se kome zamerila, sa svima sam korektna. Uvijek se odazovem kada me neko zove na neki intervju. Idem redovno i na snimanje emisija, pojavljujem se, ljudi vide da sam zdrava. Ne znam u čemu je problem da takve skandalozne i crne naslove stave. I to se ponavlja, molim ih da prestanu više, rekla je Biljana za Grant.